Uz onu pesmu A sada dio, sredinom meseca sa glavne železničke stanice ispraćen je poslednji voz Beograd-Bar. Kako si to tužno izgovora. Za 2 dana ta stanica biće i potpuno zatvorena. A ti to tako srećno si izgovori. Od 1. jula, ulogu glavne železničke stanice preuzima Prokop. Upravo tamo je naša Jelena. Jelena, da li je sve tu spremno? Da li su građani navikli da je Prokop početna stanica i kako se dolazi do Prokopa? I gde je Prokop? Na najlepšem... Pa ne, ali to je u stvari jedan od najlepših delova Beograda. Centar grada. Ne zove se bez veze centar, jel? Čuli smo, a sada dio, pre 15 dana kada je poslednji voz za Bar ispraćen sa glavne železničke stanice, tačnije sa železničke stanice stare, sada već železničke stanice, i vrlo verovatno ćemo to isto čuti i sutra u 9:40 kada krene odatle poslednji međunarodni voz. Mi smo zato došli na Prokop da proverimo da li je sve spremno za 1. jul. Dragana je pored mene. Dragana, 1. jula sve prelazi ovde, gasimo glavnu železničku stanicu i ovo postaje glavna železnička stanica. Kao prvo, dobro jutro vama i vašim gledaocima. Organizacija putničkog saobraćaja od 1. jula je takva da ovo stanica, odnosno stanica Beograd centar, postaje glavna železnička stanica u Beogradu. Odavde će kretati svi međunarodni vozovi, to znači vozovi za Solun, za Sofiju, za Zagreb, Ljubljanu, Budimpeštu, Beč, Vilah i Cirih, kao i jedan međunarodni voz koji polazi iz stanica Subotica u 16:45 za Bar, ali prolazi iz stanice Prokop. Ostala 2 međunarodna voza za Bar polazit će iz stanice Topčider. Jedan je jutarnji u 9:21 i drugi je večernji voz koji polazi u 21:21. Šta ćemo sa Dunav stanicom? To moram da pitam. Dakle, pominjalo se da će Dunav stanica takođe biti dislocirana za putnički saobraćaj. Šta se događa sa Dunav stanicom? Čisto da znaju građani iz Južnog Banata. U pravu ste, vozovi koji idu za Vršac i Zrenjanin biće dislocirani, tako da građani južnobanatskog regiona ovaj put, što do sad nije bila praksa, stizaće u centar Beograda, tačnije do stanice Vukospomenik, Karađorđe park i Beograd centar. Putnici u ovim stanicama imaće mogućnost da da nastave putovanje vozovima iz sistema BG voza do Resnika, odnosno Batajnice. I šta me još zanima? Priča se o tome da će glavna železnička stanica, koju je danas pretposlednji radni dan, praktično biti pretvorena u muzej. Ja sam načula negde da vi imate bukvalno uvertiru za to da se organizuje neka vrsta izložbe od ponedeljka. Ministarstvo građevinarstva, infrastrukture i saobraćaja, koje vodi potpredsednica vlade Zorana Mihajlović, povodom godinu dana rada vlade Republike Srbije, organizuje izložbu infrastrukture pod nazivom "Nastavljamo da pravimo dobre vesti". Posetioci ove nesvakidašnje izložbe, koja će biti organizovana u staroj železničkoj stanici, biće organizovana 2. jula, u ponedeljak sa početkom u 19 časova. Imaće priliku da pogledaju stari, odnosno Titov plavi voz, kao i savremena vozna sredstva železnice. Takođe vidjet će i dronove, brodove, imaćemo dečiji kutak, infrastrukturne mašine, organizovaće se nagradne igre, ali i štandove preduzeća javnih koji rade u okviru ovog ministarstva. Hvala, Dragane. Dakle, čuli ste kako će sve izgledati kada se zatvori stara železnička stanica. Danas je pretposlednji radni dan, dakle još sutra radi, 9:40 poslednji polazak. Ako ste se pitali kako da dođete do Prokopa, dakle bunili su se građani, sada je tu napravljena i taksi stanica, pošto nije bilo, dakle sve je to sređeno. Što se tiče gradskog prevoza, ovde prolazi broj 36 i produžena mu je linija, dakle ranije je poslednji polazak bio u 20:30, sada taj broj, dakle broj 36, saobraćaja do ponoći. Možete trolejbusima 40 i 41, ali oni staju gore, tako da je malo problematično jer građani moraju da pešače, tako da broj 36 i 34 minibus. Dakle, nije strašno, Prokop je glavna železnička stanica od 1. jula. Čekamo vas ovde ako želite da se vozite vozom, a od ponedeljka, dakle, morate da posetite izložbu od 19 časova na staroj železničkoj stanici koja postaje muzej.